mână ia lovnicu, a? Govnă! Ole, ole, govna, govna, evo, dođi. Sada naš ima na jelovniku, govna, govna, govna. Dođi, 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 dete, govna, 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 govna. Šta bre, budeš bre, jedi bre. Drži bre. Puh, neko to nije. Jedi bre sad to. U pula bude. Uf, šta pedo, prolazi, iii, kakav bun, kakav skok, evo vidite kakav skok, kakav buni skok.